Dobrodošli na tribinu Stop privatizaciji Telekomu u organizaciji inicijative Stop privatizaciji. Ovo je naša prva tribina. Inicijativa inače je grupa građanki i građana koja se protivi dalje privatizaciji javne svojine, jer smatramo da privatizacija nije rešenje nego uzrok društvenih problema u Srbiji. Takođe, smatramo da političke snage i političke partije koje su do sada sprovodile privatizaciju, sada ne mogu nikako biti oni koji će rešiti problem i da građanke moraju to da preuzmu u svoje ruke. Izabrali smo Telekom za temu naše prve tribine jer je to uspešno preduzeće sa većinskim državnim vlasništvom, čak poslo uspešnije od drugih preduzeća iz te oblasti, a ipak mu preti privatizacija sa svim štetnim posledicama prodaje. O tome ćemo danas razgovarati sa Jelisavetom Vasilić, članicom Saveta za borbu protiv korupcije, Aleksandrom Smiljanić, profesorkom elektrotehničkog fakulteta i bivšom ministarkom za telekomunikacije, Miroslavom Joksimovićem, predsednikom sindikata Telekoma Srbija i Darkom Vezićem, članom Centra za političke emancipacije i članom inicijative Stop privatizacije. Ja bih da počnemo od Miroslava, da nam on prvo objasni kako je trenutno stanje u Telekomu i šta radnici znaju i misle o privatizaciji. Kako počelo u Evropi da se radi, onda smo izbjegli to narednih 8, skoro 7 godina. 2011. imali smo još jedan pokušaj privatizacije, to je bilo za vreme ove vlade Mirka Cvetkovića. I tad smo bili na ivici da budemo privatizovani, sindikat Telekoma nije promenio stav ni iz 2004. ni 2011. nije ni sada promenio stav, znači mi smo protiv privatizacije Telekoma. Ja moram da podsjetim da kod nas radi 8600 radnika, čujemo razne priče i čak iz vlade Srbije da nas ima 14.000, 14.500, pritom niko ne naglašava da je nas ima u stvari 13.000 sa grupom celom, to je sa Telekom Republike Srpske imamo 65%, sa Crnom Gorom gde smo većinski vlasnici i gde ima nešto malo radnika, oko 200 radnika, i sa Telusom, to je firma za obezbeđenje, tehničko obezbeđenje i higijenu, koja ima negde oko 1600 radnika i mi zajedno negde, kad se sve sabere sa ugovorcima koji rade povremeno, na primjeru povremenim poslovima, oko 13.000. Ali niko ne naglašava da nas ima samo 8.600 koji radimo u Telekomu stalno zaposleni. Znači, daleko manje. Puno toga je pušteno u javnost, što nije istina. Znači, rečeno je da, recimo, zadnja ponuda koju smo dobili od austrijskog Telekoma je 950 miliona evra plus investicije od 300 miliona evra. Tačno je da to ponuda postojala. Ali tačno je takođe da je posle toga bila još jedna ponuda na 1.100.000 miliona evra, koju niko ne pominje, a meni je jako značajno, to je 150 miliona više, znači zato što sad ova vlast možda kaže, ako dobije nižu cenu, može da kaže da je dobila više. Znači, veoma bi bitno to da se to prenese. Takođe se isto daju lažni podaci da smo bili 2,2 milijarde procenjeni. Prošli put mi smo bili procenjeni 2 milijarde 453 miliona evra. To je bila procena od jednog stavka. Da bi se sad dobilo nešto više, trebalo bi nego prošli put. U stvari da bi se dobilo isto kao prošli put za 51% akcija, budući da se sad prodaje 73% akcija, a ostalo je u vlasništvu građana i radnika, odnosno ovih 20% Telekomovih se dele, oko 15% dobije država, a ostatak dobiju građani i radnici, znači država ima 73%, nema 100%, a ostatak je u rukama građana i ovih. Kad se to sve uradi, za tih 73% dobijamo, trebali bi da dobijemo minimalnu cenu, ako ćemo da bude ista kao onih 1.151.000, trebalo bi da dobijemo 1.913 miliona evra da bi samo bila ista. Vidjet ćete da će to biti pokušaj da se kaže da je, recimo, ako se dobije 1.500.000 ili 1.400.000, da je to mnogo više nego ranije, a niko neće reći da je to za 73%, ne za 51%, to je 22% više. Ja sam tvrdio i tvrdim i dalje da je trenutno sada i da hoćemo da prodamo Telekom i nećemo.
loše vreme za prodaju, zato što je otprilike za jednu trećinu najniža cena u Evropi svih telekomunikacijnih kompanija, pa i naša. To ne znači da Telekom radi loše, osim mi smo imali nekada stvarno 14.000 radnika i dobrovoljnim odlascima i prirodnim odlivom došli smo na 8.600, nas ima, nema nas više. Kao što se isto pominje, imala neka polemika i sa ovim Mišom Vrkićem, gde on tvrdi da nas ima previše, da čak neko daje nama pare investicije, u stvari pola dividendi od svih dividendi u Srbiji, ne samo iz oblasti telekomunikacije, daje Telekom Srbije. Ove godine smo dali 16 milijardi dinara dividendi. Ako ste gledali slučajno da je država Srbija rekla da je u suficitu, odnosno premijer izjavio da su imaju suficit od 2 milijarde, zahvaljujući 7 milijardi koje smo vanredni dividendi daje Telekom, pritom je Telekom pred samom prodaju zadužio se 80 miliona evra, jer to nismo imali u novcu, imali smo na papiru. Znači, mi smo već pre toga dali jedan dividend od 9 milijardi dinara i onda smo vanredno dali još 7, znači država je bila minus 5 milijardi, a ne plus 2. Telekom Srbije ima dobit oko 130 miliona evra prosečno godišnje, pritom investicije su svake godine između 100 i 150 miliona evra i to trenutno te investicije nema niko u jugoistočnoj Evropi, a možda i šire. A postoji priča da ne može više Telekom da se bori s konkurencijom. Mi investiramo koliko svi zajedno preko toga. I sasvim dovoljno investiramo, čak ne, nismo u stanju da svih 100, preko 100 miliona evra da realizujemo. Postoje i prepreke, naravno, postoje tenderi, obaraju se tenderi. Sad je to već druga priča kako se RATEL odnosi prema nama. Znači, ne baš blagonaklono, no čak mislimo da nekad pomaže i Telenoru Vivu i konkurenciji više nego nacionalnom operateru. Jedna milijarda evra otprilike je investirana zadnjih 5 godina u okviru grupe. Znači, to je onoliko, malo nešto više od toga bi sad dobili za 73% Telekoma, a napominjem da je to u stvari kad se proda 73%, to se daje i Republika Srbija, i daje se i Crna Gora, i daje se Republika Srpska. Znači, sad sve to ide za, po mom mišljenju, ne mogu još da kažem tačno, ali mislim da je više od milijarde 200. Pritom mi pomažemo sport, kulturu, umetnost, Crvenu zvezdu, Partizan, sve manifestacije, to traje od kako stoji Telekom, od sebe, i mi nema protiv da pomogamo društvu, da damo nešto, neke pare i ne idu baš kako bi mi hteli i kome bi mi hteli, ali ajde da kažemo, društvo u krizi, Telekom je trenutno u dobroj situaciji i može da pomogne i pomaže. A pritom dajemo, pomažemo i penzioni fond, to bi trebalo penzioneri takođe nas se priključe, jer ne znamo dakle će primati penzije. Svake godine smo donirali u penzioni fond da bi mogla se isplaćuju penzije. To je ono, van onoga što plaćamo direktno državi, to je više molba države da pomognemo fondu PIO. I to radimo svake godine. Napomenuo sam da ima, da je polovina, da je oko polovinu dividendi ukupnih dividendi države Srbije daje Telekom. Trenutno 12% budžeta Srbije puni Telekom. Bili smo jedno vreme, išli smo, sve smo se penjali više ovde, kako nam je padalo i sve manje imamo budžeta. Tako da nam za tog raste prilike, mi dajemo uvek isto. 90.000 ljudi živi od prilike posredno od Telekom. To su izvođači, proizvođači opreme, razni kooperanti, distributeri opreme, IT sektor, to je sve vezano za nas. Znači, privatne firme koje treba se razviju kao u Evropi. U Evropi se razvijaju firme tako što se vezuju na taj javni sektor i taj javni sektor, to moram da napomenem, ovde se je velika povika na njega. On je najmanji u Evropi, 7,28% ljudi radi u javnom sektoru u odnosu na broj stanovnika. Recimo, u Nemačkoj je 9,2%, preko 10% je u Francuskoj i da ne nabrajam dalje. Jedini Rumuni su tu negde malo ispod nas. Čini mi se da se podupli za 0,1-2 ispod nas. E sad vam kažem nešto i ono što smo mi insistirali, nismo znači protiv prodaje Telekom, ali insistiramo zbog toga što će se desiti u budućnosti, da čak i propadne prodaje, učin što se ja iskreno nadam, ova većinska, moguće je posle toga, mi smo otvoreno akcionarsko društvo koje
u trenutku kad smo pisali besplatne akcije, odnosno kad su svi dobili akcije građani i radnici, mi smo non stop uplatili. Znači, mi smo trebali 2012. po zakonu o besplatnim akcijama, trebali smo da izađemo na berzu 3 mjeseca posle upisa u centralni registar i to stoji dalje. Sindikat nije insistirao da izađemo zbog toga što je ta vrednost akcije u jednom trenutku jako pala i plašali smo se da nas neko ne ubije. A to još uvijek postoji mogućnost. Zato sam i naveo i kažem, čak i da propadne većinska prodaja, niko vam ne garantuje poslije toga da Telekom neće ići na berzu, da neće ići na IPO ponudu, da neće ići na dokapitalizaciju ili ne znam šta već može se smisliti. Strateški partner, može svašta. I zato smo mi, zato da se sada raspravlja, bez obzira uspjela i ne uspjela prodaja, i u kontrolnom paketu. Neki paket koji nikada neće biti prodat. To je paket koji imaju Nemci, Francuzi, Španci, Italijani, Austrijanci, svi imaju kontrolni paket i to nije ništa, nismo izmislili to po vodu. To znači, taj paket garantuje neke strateške odluke koje ovaj država može da kontroliše. To su, recimo, stečena prava i prava zaposlenih, socijalni program, kolektivni ugovor, garantovanje kolektivnog ugovora. Onda neiznošenje dobiti iz preduzeća, što se dešava recimo u svim preduzećima u Istočnoj Evropi, gdje je Deutsche Telekom je kupio sve. Znači, samo je ostala Srbija. Nema drugog kupca po meni. Znači, Deutsche je kupio sve. Samo je Srbija ostala. Svuda je bilo otpuštanje velikog broja radnika i svuda su iznosili profit. Znači, oni imaju dobit, kao što se dešava s NIS-om sad. Ja sam i tada pričao kada je NIS prodavan, da je to džabe. Za 400 milijuna evra, jer jedan ponuđač ponudio ta četiri, prijatelj savjetnik tadašnji, prvi, ja mislim da bi bilo i Push, prvi City grupa, je rekao da su u plusu 4,5 milijardi, a drugi je za 3 mjeseca, naravno, nekomu je šapnuo, uveo sve dugove 10 godina ranije što nisi imao, koje su opisani dugovi, stavio ih je u minus i oni su bili kao dobro da dobiju 4 milijardi. Ja se plašim zašto sam pomenuo da će to, da mogu to dobiti iz Telekom. Također, istu priču. Znači, mi hoćemo da ima pravo veta i da ne može neko i da preproda firmu, posle toga taj većinski vlasnik. Onda ne iznošenje dobiti iz preduzeća. Recimo, Telenor i VIP sada predstavljaju da imaju, i to je iz vlade Srbije, idu glasovi, kaže, oni imaju i radnika koliko ima Telekom, a imaju dobit istu svi zajedno kod Telekom. I kažu, njih ima 3000 i nešto, a nas ima 14, ima nas 8 i 6, to nema veze, opet nas više. Pritom ne navode da oni kompletno svoj prihod predstavljaju kao EBITDA, odnosno operativnu dobit, mali deo nekih troškova prikazuju ovdje, ostale troškova prikazuju svoje države, a to je izvlačenje para iz ove države. To isto možda se desi Telekom ako nema kontrolnog paketa. Zato sam ja možda nekad previše, ja tu ideju zastupam odavno, mnogi koji su protiv prodaje, recimo, neće reći isto, kaže, važno sprečimo samo prodaju. Ja kažem, moramo da razmišljamo i o kasnijem, na mala vrata će nas prodati i posle ovoga, ako ne budemo imali taj. Ja ne kažem da ostane taj kontrolni paket, samo kažem da treba da postoji. Zbog nekog daljeg doba. Naravno, očuvanje stečenih materijalnih prava zaposlenih, onda ne cepanje firme na profitabilni i neprofitabilni, jer se dešava u svim zemljama u Istočnoj Evropi, tehniku su odvojili, outsourcinge su radili, najveći broj ljudi je otpušteno, reću vam, 5700 ljudi u Hrvatskoj je otpušteno, odmah, od 11400, 8000 u Slovačkoj, mi smo članovi CESI-a, tako da smo imali dosta prilike da putujemo po tim svim zemljama koje su već pretisali. U ovom trenutku u Hrvatskom Telekomu radi 2200 stalno zaposlenih od 11400, a ostatak od nekih 4000 radi na PP poslovima. Taj cifra... Ono će mi držati i profesor Kasmijenić, pa da se ne duprije. Dobro, ja sam samo pomenuo, nema veze, ja neću da ulazim na tamo poslovima. E sad da vam kažem nešto o onome što se dogodilo. Znači, mi smo imali pre dva dana, završio je procenitelj Lazard, je procenu Telekoma je završena. Ja sam član nadzornog odbora ispred zaposlenih u Telekomu Srbije i dobio sam podatke koji su svi nezvanični, ali su podaci koji ja ne smijem da iznosim u detalje. Tako su mi rekli, zato što oni žele da raspišu neobavezujuću ponudu za neke, da vide otprilike, da oslušnu tržište, da lošte da idu u prodaju. Još uvijek nema 100% prodaje i oni to kažu da su poslovne tajne, mada te podatke ja znam da svi kupci znaju.
Znači, Lozan je to već verovatno sažvatko sve i neko je platio za te podatke sve šta su dali. To su elaborati komercijalni, tehnički, pravni, kompletno Telekom snimljen sa svih strana, znači u detalju. Ja te podatke sve znam, ali ne mogu, bio sam i na član nadzornog odbora i sad sam i juče, prekuče sam imao taj sastanak, ali ne bi da to iznosim. Ali mogu okvirno da kažem da se ništa nije novo. Ko je gledao ranije, ja sam pričao i na građanskom fakultetu i pričao sam više puta, prenošeno je svuda, bilo, neće da mi prenesu naravno na RTS-u, negde koje kontrolišu medije, ali dosta toga ima, te podatke, ako gledate to, ja mogu da se uputim, otprilike je to to isto. Znači, ja i dalje tvrdim da je cena mnogo manja nego što je, a znam da je manja, ali ne mogu da kažem tačno koliko. Mogu da kažem okvirno koliko ja mislim da može se dobije najviše, to je 1.200.000. Znači što su rekli, za 73%. Ja sam jedini pričao o tome u javnosti da Telekom nema, da država nema 100% i da država nema ni 78%, 58.20%, nego da ima 72.5%. Zato što je oko 18.75 trebalo da imaju građani, a radnici, penzioneri i bivši zaposleni 8.75, jer tih 20 je trebalo podeliti tako, pošto smo mi u 100% bili, imali smo svaku svoj ulog, znači 7% od 20, to je 1.75, to je trebalo dodati i 72.5%. Međutim, oni su negdje navukli još tih pola, jer mi nemamo čistih 7, oni nemaju čistih 15, nešto manje, i onda su oni kao, to je 72, nema veze, 73%, a ostatak. To znači povećanje akcija i građanima i radnici, odnosno povećanje vrednosti akcije ili isplata nekih dividendi, naknadnih, ako se tako bude prodaje. Oni će ići na to, znači neki će se radovati. Daj da uzmemo neke pare, neki su dobili otkaze, ne rade ljudi. Neki će da kažu daj da uzmemo pare, rekao da je to. Ali mi aludiramo na to da 200.000 ljudi radi za to. Znači mi imamo trenutna imamo, biznis plan je negdje napravio po nalogu Lazarda okvirni biznis plan za 5 godina sljedeći je pravilo naše poslovodstvo i na osnovu tog biznis plana oni su po dva metoda, takozvani DCF i ROI, znači slične su cene, su dobili jedan i drugi, to je razlika nekih 100 miliona evra gore dole, što znači da su uradili otprilike ono što smo i mislili. Radili su na osnovu tog okvirnog plana, mada mi imamo strateški plan koji smo na nadzornom odboru i to mi malo čudno bilo da su uopšte radili to da nije išlo na nadzorni odbor i tako dalje. Ali kažu da je to dozvoljeno kao taj plan ne ima onaj po kojem se ići, nego to je samo napravljeno za obliv, kao da se vidi otprilike okvir. Kako god da uzmemo Telekom Srbija, znači mi imamo, to treba da se zna, od te procenjene vrednosti koje će oni nadulavati, reći da je to preko 2.5 milijarde. Znači, mnogo toga se odbija. Odbija se da nemamo 100% vlasništva u Crnoj Gori. Nemamo 100%, imamo samo 60% vlasništva u Republici Srpskoj. A prvo se računa vrednost na svih to, sve to zajedno, 100% u Republici Srpskoj, u Crnoj Gori i u Srbiji. E onda se odbijaju značajne pare. Odbija se velike, blizu 600 miliona evra se odbija kad se to uzmete zajedno, plus odbija se i kredit koji mi imamo, jer imamo kredit za ovih 20% od ovih akcija što smo kupili i imamo kredit za Republiku Srpsku koji smo platili, ali ne skroz, i imamo ovaj kredit 80 miliona evra koji smo uzeli da bi, da bi se imalo dividendi u državi 2 milijardi više, a ostavimo 5 manje. Što smo pred samom prodaju faktički smanjili svoju vrednost, ako smo gledali da se prodamo. I to će onda izaći na te milijardu i 200 maksimum? Ja mislim, moja procena, znači, procenjena vrednost varira za 400 miliona, ide ovako. A ja mislim da po onome što ja znam koliko je EBITDA, koliko je koeficijent uspešnosti u Evropi, mislim da, da su naduvali taj koeficijent, jer EBITDA se množi sa time, pa se obije krediti i obija se ovo. E, kad sve to izračunam, ja ne verujem, cena je niža od 1.200.000. Ali će se možda neki 2-3 kupca na kraju dati 100 miliona više. To je moja lično mišljenje, to ne može da znači ništa.
Znači, Telekom Srbija u ovom trenutku sada, pored ovih svih stvari gde možda se razvija uspešno i misli da možda radi bolje, jedna od glavnih stvari da svi se razvija uspešno, to je profesionalni menadžment. Uopšte nema potrebe prodati Telekom, potrebno je samo da ovaj sadašnji menadžment koji od 7 izvršnih direktora koji rade, ja mogu da kažem da sigurno za njih 4-5 da bi oni radili sjajno svoj posao, na nešto ono, od ovih generalnog direktora koji je bio ja se nikome nikad nisam šlito, to da znate, stručan, ali stvarno je stručnjak. I dobar je stručnjak i dobar je i menadžer, elektroinženjer koji je napravio u Republici Srpskoj EBITDA od 47%. To neko ko se bavi ekonomijom zna verovatno da to niko u Evropi nije napravio. Zato i postao generalni direktor, on je bio i naša želja sindikata. Ali, zašto ne valja ni taj čovjek? Niti ovih sedam. Zato što svakodnevno moraju da idu u vladu ili gde već, da pitaju šta radi sutra. Znači, možda stavite sjajne stručnjake, možda stavite, kažemo, imamo partijski stručnjak. Nema veze, možda stavite ne partijskog ili partijskog. Onaj ko je na vlasti, on ga vrlo lako privede i dođe kod njega na poslušno mišljenje kako dalje. Gde treba da se plati, gde treba da se da donacija, znači ako se to reši država Srbije, da kaže Telekom godinu dana ima ovaj posebni menadžer, ostavi ovaj isto, nema da nema. Mi bi imali, ako ste računali, mi imamo sada po preko 400 miliona evra godine. Vraćamo dugove za 20% OTP-a, to je državni dug. Imamo 130 miliona evra dobit, preko 150 miliona investicija, izračunajte koliko je to. Znači, ovu cenu koju sad dobijemo, ona će biti za 200 miliona više nego što smo uložili za 5 godina. Da. Da, hvala mi ustave, da damo... Naravno, ja ne znam koliko sam pričao. Pogotovo kad se uzmao da to potem sigurno otpuštanje, to je ta šteta koja bi nastala i prodaja mi mnogo... Samo još ovo da kažem, otpuštanje, ja kažem, mi nemamo tehnološke više. Naravno da u svim preduzećima, zbog tehnološkog napretka, u celom svetu, a ja se plašam da će doći u neki apsurd, da će ono mali broj ljudi rade i radit će po 2-3 sata, jer se sve robotizuje i automatizuje. Znači, to je nemjerno. Ali, mi imamo prirodnim odljivom i tim dobrom odnosima koje mi već imamo sjajne i dosta ljudi dobiju da mogu dobro da žive 4-5 godine do penzije, obično uzimaju ili blizu penzije. Mi možemo taj koji bi mogući tehnološki višak, koji dolazi zbog napretka tehnološkog, mogli bi lako da izjednačimo da nikad nema tehnološki višak. A ne mora da zbog toga da bude privatizacija. Hvala. A sad bih zamolio profesorku Stepinjevića da nam daje jedan uvid spolja, ovo je bilo iznutra. Dakle, mnogo pobornici privatizacije mnogo govore o neefikasnosti državnih preduzeća, pa da vidimo dakle, koje je mesto Telekoma na telekomunikacionom tržištu i posebno nas zanima kakve su zapažene posledice privatizacije dominantnih telekomunikacijskih kompanija u drugim zemljama. Znači, šta se dešava posle privatizacije? Pa, ja bih da se osvrnem na te neke tvrdnje koje smo videli u medijima, koje su neistinite, zašto treba prodati Telekom i oni su baš ovo o čemu ste vi pričali. Dakle, to su tvrdnje koje često vidimo, a koje su neistinite. Pre svega se kaže da Telekom ne može da izdrži konkurenciju, zatim se kaže da Telekom ne može da investira, naročito pod pritiskom konkurencije, i zatim se kaže, ovo što ste me pitali, da Telekom nije efikasan i da bi za državu bilo dobro da ga prode, će biti efikasniji kada ga kupi neko drugo preduzeće, strano preduzeće. Prva ta tvrdnja da Telekom je pod pritiskom konkurencije nije tačna, zato što Telekom ima takvu infrastrukturu koja zapravo je građena jako dugo, zahteva velike investicije i praktično nijedna firma ne može lako i brzo da izgradi takvu infrastrukturu, pa čak i ove svetske firme koje nam dolaze. Svi znamo da ima nekoliko operatora u Srbiji, svetskih operatora, to su VIP, Telenor i SBB,
Međutim, oni su mnogo manji nego Telekom, kao što je Miroslav Joksimović rekao, prihod Telekom je veći od ukupnog prihoda za ta tri preostala operatora, neto dobit je veća od ukupne neto dobiti ta tri preostala operatora. Dalje, Telenor i VIP imaju samo mobilne, su samo mobilni operatori, imaju samo mobilne mreže i mobilna mreža zapravo zahteva mnogo manje investicije nego fiksna mreža koju Telekom ima. SBB ima i fiksnu mrežu, ali ona ima 4 puta manje broj korisnika nego Telekom, dakle, opet ne može da konkuriše Telekomu i nema mobilnu mrežu kao ova dva druga operatora. Takođe, sva ova tri operatora u velikoj meri koriste infrastrukturu Telekom. Oni znači iznajmljuju infrastrukturu Telekoma pod povoljnim cenama, koje je zapravo odredila Republička agencija za telekomunikacije RATEL, a prema direktivama Evropske komisije. Takva politika takođe može da se diskutuje, ali to nije tema večerašnjeg skupa. U svakom slučaju, to je neki osnovni razlog zašto uopšte Telekom ima neku konkurenciju, ali to nije prava konkurencija. I moram da napomenem takođe da je slična situacija i u drugim državama. Dakle, u svakoj zemlji praktično imamo jednog dominantnog operatora kao što je Telekom, to je iz nekih istorijskih i nekih praktičnih razloga. I imamo dve, tri kompanije koje su takođe velike, ali mnogo manje od tog dominantnog operatora. Dakle, slična je situacija. Na takvom jednom tržištu se ove firme lako dogovaraju o cenama, o nivou usluga i tako dalje. Mi sad imamo Telekom koja je državna firma i ona zapravo drži nivo cena, kvalitet usluga, međutim, ukoliko bi se Telekom prodao, te 3-4 strane firme bi se lako dogovarale o tome da podignu cene, da smanje nivo kvaliteta usluga, da smanje broj zaposlenih i tako dalje. I to je ono što se zapravo i dešava u zemljama koje su prodale svoje operatore, pre svega u zemljama u regionu. To je iz jednostavnog razloga je njima zajednički cilj da zapravo ostvare što veći profit i da taj profit izvuku iz Srbije. Dakle, kao što je opet Miroslav rekao, prihod Telekom veliki i zbog takve njegove pozicije na tržištu možemo očekivati da ostane tako veliki. Dakle, on je oko 85 milijardi dinara samo za Telekom Srbije u Srbiji, a 120 milijardi dinara za celu Telekom grupu. Profit je, kao što je Miroslav rekao, oko 150 milijardi, bio 150, ne, izvinjam se, bio je 15 milijardi dinara 2013. Za tad imamo zvanične podatke, međutim, tad je otplaćeno 20 milijardi dinara duga za OTE-u, od kog je otkupljeno 20% od Telekoma, tako da možemo da očekujemo mnogo veću neto dobit naredne već godine ili ove, koje je reda veličine 40 milijardi dinara. To je, ta dobit je jednaka budžetskoj rupi koju smo popunili smanjenjem plata za 10% u javnom sektoru i penzije za 15%. Znači, to je jedna ogromna suma novca. Naravno, ne mora da znači da će to biti neto dobit Telekom, a Telekom će možda jedan deo tih sredstava uložiti u investicije, ali samo hoću da na ovaj način, po kojoj sumi reči se radi. 37 milijardi dinara, 40 milijardi dinara, otprilike 60.000 prosječnih bruto plata, godišnjih bruto plata u Srbiji. To znači da kada nam bude takva neto dobit svake godine odlazila iz Srbije, mi ćemo praktično imati 60.000 radnih mesta manje u Srbiji. I pritom uopšte ne računam to otpuštanje u Telekomu, jer će se zapravo neto dobit povećavati kada veliki broj zaposlenih bude otpušten u Telekomu i kada se budu smanjile investicije, što je pravilo. I dolazimo do ove druge tvrdnje koju često vidimo u medijima, a to je da Telekom ne može da investira. Zapravo sasvim suprotno je istina, a to je ukoliko se Telekom bude prodao, možemo očekivati samo manje investicije.
Telekom trenutno investira kao svi ovi ostali operateri zajedno, odnosno više nego svi ostali operateri zajedno, što znači da se brže razvija nego ti operateri zajedno, VIP, SBB i Telenor. I podatak, ja ne znam jesu čuo ovako, ne čuje se. Dakle, drugi podatak koji nam govori o investicijama jeste činjenica da je Telekom u poslednjih 10 godina investirao 4 puta više nego Telekom Hrvatske, koji je u većinskom vlasništvu Deutsche Telekoma, a prihodi su slični Telekoma Hrvatske i Telekoma Srbije. To takođe nam govori o tome, a što je logično očekivati, da će se zapravo investicije smanjiti kada prodamo Telekom. U stvari, mi smo i delom i prodali bili Telekom, Milošević je prodao 49% Telekoma i upravo u tom periodu kada je bilo prodato, i tad je bio prodat manjinski deo Telekoma, zapravo investicije su se značajno smanjile. Kada je bio Telekom otkupljen, investicije su se povećale više nego duplo, 2,5 puta više su bile investicije kada je otkupljen bio deo od Italijana 2002-2003. Znači, to govori o tome da možemo očekivati samo da će se investicije smanjivati. Naročito neće biti investicija u ovim siromašnijim krajevima gde narod zapravo nema dovoljno sredstava da plati skupe telekomunikacijne usluge i gde se toj strane kompanije ne isplati da ulaže. I dolazimo onda do te treće tvrdnje koju često vidimo, a to je da će Telekom biti efikasniji ako bude prodat, ovo što ste me pitali, i da je to dobro za Srbiju. Zapravo, efikasnost obično u kapitalističkom svetu znači povećanje profita. Ali s obzirom da će taj profit biti izvučen iz Srbije, nama se uopšte ni ne isplati da Telekom bude efikasniji, ali to samo znači da će se veći profit i veća suma novca izvlačiti iz Srbije. I, dakle, naravno, postizanje veće efikasnosti je vrlo jednostavno. Otpuštaju se zaposlene, u ovakvim uslovima, na ovakvim uslovima tržišta, smanjuje se broj zaposlenih, smanjuje se nivo kvaliteta usluga, zatim smanjuju se investicije i vrlo lako dobijete veću neto dobit. Znači, neto dobit je prihod, manje troškovi, kad smanjate troškove, povećava se neto dobit. Tako da, povećanje efikasnosti zapravo nije u našem interesu ukoliko prodamo Telekom. I naravno, uvek je pitanje šta želimo, da li želimo da investiramo u mrežu, tako da razvijamo, da kažem, na primer, te siromašnije regione, sela i tako dalje, i na taj način mi zapravo poboljšavamo ne samo život građana, nego i generalno našu privredu. Iako nismo izvukli neto dobit, mi smo zapravo povećali bruto društveni dohodak na drugi način. Takođe, kada nam bude odlazila ta velika suma novca iz zemlje, nama će se povećati i spoljno-trgovinski deficit, što je veliki problem. Znači, spoljno-trgovinski deficit je, kako beše, izvoz manje uvoz, koji je nama negativan trenutno. Ukoliko se budu pare izvlačile, taj spoljno-trgovinski deficit će biti još veći, odnosno napravit ćemo veći minus, to će dalje da utiče na pad dinara. Znamo da je veliki broj građana, firmi zaduženo u evrima i dolarima, što takođe, dakle, pad dinara će takođe ugroziti i te firme koje su zadužene u stranim valutama. Dakle, čujemo i te priče kako u Telekomu ima korupcije, nezahvalno je i da se odlivaju sredstva zbog toga iz Telekoma, nezahvalno je takve priče komentarisati zato što obično one nisu praćene sa dokazima, ali prvo moram da primetim da i ukoliko ima korupcije, sa sve tom korupcijom mi imamo izuzetno dobre poslovne rezultate Telekoma, pa tek ako bi rešili te neke probleme, partokratije i korupcije, rezultati bi bili još bolji i imali bi, naravno, još manje razloga da pričamo o prodaji, ali naravno, kažem, sa sve ovakvim rezultatima nema razloga da pričamo o prodaji. Takođe, prodaja Telekoma neće sprečiti korupciju,
postoje slučajevi koji su poznati i dokazani u svetu, gde su ove multinacionalne kompanije potkupljivale političare, naročito u malim i siromašnim zemljama kao što je naša, pa između ostalog i, na primjer, Deutsche Telekom bio uhvaćen u tim koruptivnim radnjama. Tako da, da kažem, ni korupcija neće biti rešena time što ćemo prodati Telekom, čak naprotiv, dobit ćemo neke kompanije koje su mnogo moćnije od Telekoma Srbije i imat će i više mogućnosti da se kako kažem, vrše političke pritiske na neke neregularne načine. Eto, dakle, ove neistine mi često viđamo u medijima i one zapravo podsjećaju na onu metodu, dajmo neku tvrdnju, ako damo neku laž, kažemo neku laž dovoljan broj puta, ono će postati istina, tako da, da to što viđamo u medijima u stvari podsjeća na tu metodu. Na sreću, naši građani još uvek nisu naseli, da kažem, na ovu metodu, pa je ova poslednja anketa na NSPM-u pokazala da 65% građana se protivi prodaji Telekoma, 20% je za, 15% je neopredeljeno. Sad bi se još osvrnula i na ove privatizacije manjinskog, većinskog dela. Dakle, za sve te privatizacije slična je logika i to upravo ovo koju sam sada iznela. Dakle, ukoliko bi se privatizovao i manjinski deo, mi ćemo imati jedan veliki, sad, veliku deo neto dobiti koji će biti izvlačene iz zemlje, što nije dobro. Takođe, ukoliko dobar deo akcija bude opet u rukama neke kompanije, najverovatnije strane, ona će vršiti pritisak da se izvlači što veće neto dobit, odnosno da se otpuštaju zaposleni i tako dalje, kao što sam već rekla, povećaju cene, smanjuju investicije. I ukoliko jedan deo Telekoma bude u nekim drugim rukama, najverovatnije stranim, ti vlasnici će takođe vršiti pritisak da se privatizuje sve veći deo Telekoma. Tako da je zapravo privatizacija nekog manjinskog dela po meni samo neka vrsta kuvanja žabe, odnosno neki put možda laganiji ka privatizaciji većinskog dela. Eto, to bi bilo sve od mene. Oni su mi 45%, ali ne mogu oni da ništa urade ako vas je 50%. Znači, upravo ti kad je bilo 49%, na primjer, investicije su se smanjivale i tako. Hvala. Sada bih se volio upredno vas da vam kaže čime se Savjet za borbu protiv korupcije bavio kad je rečeno. Ja sam član 13 godina i 13 godina mi se bavimo i borimo za transparentnost. A to sam rekla zbog toga što smo to i ovde radili. 10. godine, 2010. Savjet je počeo da se bavi Telekomom i tražili smo od vlade tadašnje mnogo podataka koji bi nam govorili šta se dešava u Telekomu i da li ga treba prodati. To znači, to je bila ta druga prodaja. Naravno, od vlade nismo dobili ništa, ali to nam nije smetalo da napravimo tada jedan izvještaj bez potpunih podataka i da dostavimo preporuku vladi da privatizacija cijela da mora da bude transparentna. To i sada u svom izvještaju tražimo, koji smo skoro završili, to znači da nedelju dana će izaći. Tražili smo da se tačno kaže šta se prodaje, zašto je to bitno šta se prodaje. Telekom je javno preduzeće, EPS je javno preduzeće koje takođe ide u prodaju. To znači, sada dolazi jedno vrijeme kad će se prodavati mnoga javna preduzeća. Skoro sva ta javna preduzeća u svojoj imovini, pored ove obične imovine, ima i prirodna bogatstva. To znači, ima deo imovine koja predstavlja opšte dobro. To znači, javno dobro za vas, za mene i za svakog građanina ove zemlje. Kad se u nekom preduzeću nalazi takva vrsta svojine, to znači prirodno bogatstvo,
onda ono ne može da se privatizuje, jer je to bilo po zakonu o privatizaciji prvom iz 2002. godine, a i po sadašnjem od 2014. godine. Isto tako, postoji jedan član 5 koji kaže prirodna bogatstva se ne mogu privatizati. U međuvremenu od te 10. godine donijet je zakon o javnoj svojini koji nažalost nije donijet kad je počinjala privatizacija, tako da je Agencija za privatizaciju miješala državu, društvenu, zadružnu svojinu potpuno. To se radilo tako, oprostite na izrazu, muljavo, namjerno, jer onda vi ne možete da kontrolišete, ništa nije transparentno, ne znate tačan oblik svojine, tako da recimo zadružna svojina je potpuno sklonjena, skrajnuta, ona je pretvorena nasilno u društvenu. E, zbog toga smo mi tražili da nam se tačno kaže 10. godine šta se u stvari tu prodaje. Sada vidimo, ponavlja se ista stvar. Tražili smo da nam se dostave podaci šta je taj paket koji je naručen od Lazarda, šta je bio zadatak Lazarda, da li je bio zadatak da se procjenjuje i ti kablovski rovovi, ili se tako kaže. Kablovski rovovi, to. Jer zakon o javnoj svojini izričito kaže šta je to prirodno bogatstvo. Između ostalog kaže da, da su to i mreže, sve vrste mreža, sve vrste mreža. Član 16 izričito kaže da mreže ne mogu se otuđiti iz javne svojine. To znači to je nešto što su stvarale generacije i generacije naše zemlje. To znači, to je dobro svih nas. I ako otuđuju, makar možemo da zahtjevamo od njih da kažu šta otuđuju. Neka nam kažu da li Telekom ima u svom sastavu mreže koje su regulisane članom 11 Zakona o javnoj svojini, članom 10, članom 11, članom 16, neka nam kažu da to prodaju, pa bar ćemo znati da naša država nikada neće biti pravna. Jer ako se prodaje tako, a da mi ne znamo šta se prodaje, to znači ako se prodaju te mreže, a one po tom članu 16, to izričito stav 4 kaže, mreža, odnosno ne samo mreža, i kulturno dobro i nabrojano sve šta ne može. Ako se ipak proda, onda mi moramo znati da to jeste jako dobro, da je to naše i da je neko protivno zakonu to uradio. I onda mu tom nekom moramo reći da mi nikada nećemo postati pravna država. Zašto je za nas u savjetu jako važan Telekom? I zašto se njim bavimo od 10. godine pa do danas? Upravo zbog toga što nije samo Telekom bitan. EPS nastupa i nastupa mnogo firmi. Zadružno zemljište se već uveliko prodaje, poljoprivredno zemljište se uveliko prodaje, sve su to neka zemljišta i neke nepokretnosti koje imaju specijalni status. To znači, ako mi sami nećemo da vodimo računa šta se dešava sa tim našim prirodnim bogatstvom, ja mislim da to niko drugi neće da radi. Zato sam ja ovdje danas. Jer smatram da treba da ljudi brane ono što se može braniti. To znači da treba da tražimo transparentnost potpuno. Gospodin je govorio nekoliko puta, je rekao, ja ne smijem da kažem te podatke. E vidite, mi u savjetu sve smijemo, sve smijemo. To znači, uopšte nema stvari koje ne smijemo da kažemo. I treba reći, to znači, reći šta se radi. Jer mi, kada tražimo podatke o kojim pričamo, čak i od vaše firme, izvinite, ne možemo da dobijemo, onda moramo da idemo na povjerenika, pa u povjerenika i to, i mi to uporno.
I onda novinari pitaju, a zašto vi to radite kad to niko ni ne pročita? Radimo zbog toga što moramo da radimo i treba da radimo. Ja mislim da sam već iskoristila, ne sam iskoristila. Pa ne, radimo referat, već smo ga skoro završili. Gledala sam, vi ste rekli, ne znam, 8.000, po našem zvaničnom izvještaju je 9.070 zaposlenih. A 13.229 je zaposleno sa zavisnim izuzećem. Još nešto da kažem. Ova privatizacija nije samo matičnog preduzeća. Kroz matično privatizuje se 8 zavisnih preduzeća. To znači u 3 zavisna preduzeća postoji 100% vlasništva. U ostalim od 51 do 60. Čak Telekom ima i banku, to znači i udeo u banci ulazi u prodaju. U Dunav banci, to jeste vam i kad se je bilo 58%. Ono što smo mi vidjeli u Telekomu, ja jako poštujem vas izuzetno. I gospodina Kovačevića, mi smo od njih saznali, u stvari savjet je od njih saznao, da ta mreža stvarno predstavlja javno bogatstvo, odnosno prirodno bogatstvo. Ne bi sumnjala uopšte da to nije javno bogatstvo. Mi smo ovdje radili i troškove, recimo, i vidjeli smo da Telekom stvarno ima tako velike troškove potpuno, za koje se vidi da su izvlačenje pare iz Telekoma. Po nama Telekom je spreman za restrukturiranje, ali ne za protiv. To znači, mi smo protiv prodaje, treba ga restrukturirati, jer nam se čini da kroz prodaju se sakriva korupcija koja je nastala kroz troškove. To je ono što smo primijetili u mnogim privatizacijama. Najviše prodat ću i onda ću sve ovo što se dešavalo, a u Telekomu po nama jeste. Ako Telekom da ogromnu cifru za zakup, recimo poslovnog prostora, to je 3.255.000, to godišnje, da eura, ne dinara, oprosti, rekao sam dinara, eura, nije uopšte bitno. Imate kupljenu zgradu Jarka koju ste platili 10 miliona, a 3 miliona treba da je renovirate i vi je ne renovirate, a ovdje plaćate. I kad smo vidjeli ljudi od koga uzimate, to su ljudi koje mi znamo. To znači, Telekom treba da se restrukturira sa policijom i ostali, da vide šta je tu sve rađeno i gdje su te pare išle. A onda razmišljati da li se smiju prodavati javno bogatstvo, prirodno bogatstvo ove zemlje. I naravno, mi smo protiv prodaje, mi smo napisali u našem izvještaju, ali to još nije objavljeno. Ja govorim neke podatke iz toga. Hvala vam, nemam ništa. Ja moram, pošto sam iz Telekoma, par stvari. Moram da kažem jedan stvari, pošto sam iz Telekoma. Neću da kažem nešto što treba ljudi znaju. Znači, tačno je da smo mi neko javno dobro bi trebali da budemo. Međutim, davnih dana mi smo akcionarsko društvo, 97 smo akcionarsko. To nema jedno, oprostite, to jedno drugo nema nikakve veze. Vi i kao akcionarsko društvo možete, jer prirodno bogatstvo može da bude neka vrsta privatnog, ali ono javno, opšti interes postoji, javni interes i mi dobijemo. Ja kažem, evo juče smo recimo tražili, baš ja sam tražio da vidim zašto po zakonu o privatizaciji sprovodi proces privatizacije Agencije za privatizaciju. U maju mjesecu je donesen zakon gdje kaže da za velike sisteme ne važi Agencije za privatizaciju, već odluka, odnosno akt, donosi vlada i ona određuje kao, može da kaže da ne važi ništa. Također, ta vlada ista može da kaže da Telekom nije javno dobro, nego akcionarsko društvo. Meni je nažalost, ali je tako. Vi znate dobro našu situaciju, pa tako je bilo i 2011. Isto je bilo, vlada je odredila i rekla je, ne važi zakon o privatizaciji. Evo sad isto to doživljamo po drugi put.
Što se tiče Lazarda, gospođica Smiljanić je navela znači sve su dali, oni dali su sve opcije. Dali su i dokapitalizaciju, i manjinski paket prodaje, i većinski paket. I, znači oni su dali sve opcije na Vladu Srbije da odluči koja. Znači nisu prejudicirali da kažu samo ovaj, dali su svih pet opcija, na Beli su dali isto. Znači svašta su, sve što postoji su stvari oni dali, ogradili su se, evo to je, mi smo dali, a vi odlučite gde ćete. Znači što tiče Deutsche Telekoma... Da li su dali i strateško partnerstvo? Dali su partnerstvo. Znači sve što postoji su dali. Mislim, mi nismo videli dokument, ali to je ono što smo razgovarali sa našim poslovstvom. Znači to je, ne vrem da smo se lagali, do sad se nismo lagali. Što se tiče korupcije, to nažalost nećete moći da sprečite nikad. Deutsche Telekom je najveća korupcija. Znači, Deutsche Telekom je kupio od Vodafona svojevremeno akcije i preplatio ih 24 milijarde dolara. Taj predsednik upravnog odbora Deutsche Telekoma je pobegao u Ameriku i sad je savjetnik za investicije u Vodafone. Znači, nažalost, da ima više para, još veća korupcija. Što se tiče korupcije, verujem da je ima u Telekomu, a verujem da je toliko mala cifra u odnosu na prihod Telekoma, da je to statistička greška. Znači, 3 miliona evra je nama statistička greška. Jer smo do skoro imali milijardu evra prihod, sad nam je nešto falo u zadnje vreme. Znači, to je, dajemo 2% za donacije, a recimo 4,4% daje Telenor. Ja ne mogu da ih napadem tu, ja bih vrlo rado napao, dajte mi podatke ako ima te korupcije. Ja više se plašim ovih firmi koje rade za nas, možda ima veza tu partijski, ali to je bilo od kako stoji Telekom. Sve vlasti koje su bile negdje su ubacile svoje prisnije, ali neko je trebao, radio bi to neko. Znači, radi za to prijatelji, pa su ubacili svoje da zarade nešto. Ali ja ne mogu nikog optužiti, tu nemam dokaze za korupciju. Onda... Dobro, nisam ja to tek tako ona promenila, molim vas, nije korupcija ovo tematima, je da... Dobro, ja sam te da kažem da oni, nije glavni razlog korupcija za prodaju. Ovdje je glavni razlog da se pokrije deficit državnih deficit, ja sam ne spominjam. Bio je 5 milijardi u prvo tri meseca. Da nismo mi dali neke dodatne pare. I ovo što smo imali uštedu 450 miliona evra, evo dve stvari koje ću reći zašto da se doda Telekom. 450 miliona evra imamo uštedu na platama i penzijama, a kažu neki mnogo pametniji stručnjaci, kažu da je 1.250 izgubljeno u javnoj potrošnji, u porezima, jer ljudi nemaju da plate, prošite se do Tempa i do Naksije, vidjet ćete prazni su. Znači, ne mogu da naplate porez i pala je produktivnost. Jer su nas isto kazali 10% plate, a nisu imali dobit. Znači, vjerojatno ove godine ćemo slabije raditi, sigurno. Jasno. Još samo da čujemo od Darka, Darko će u ime naše inicijative da objasni kako mi vidimo šire društvene posledice privatizacije Telekoma i privatizacije uopšte, ali i šta smatramo da u javnom sektoru i u Telekomu treba menjati. Pa da, neće dužiti s vama. Dobro, da, kao što je rekao, kratko ću samo o tome, o malo širom društvenom kontekstu. Čuli smo iz ovih prethodnih priča sve zašto Telekom je bitan, zašto je važan i zašto zapravo ne postoji nijedan logičan razlog za prodaju Telekom, jer se postoje pitanje zašto zapravo dolazi do, zašto došlo na ideju, zašto smo došli do situacije da je manje više to neminovnost, ukoliko se ne budu izborili za suprotno. Jasno je da se još od 80-ih, pa nadalje ili još u Zapadnoj Evropi, sprovodi privatizacija javnih preduzeća. Kako su rezultati, to već postoje jasno da je privatizacija veoma neuspešan način rešavanja krize. To je pogotovo jasno nakon poslednje krize 2008. pa dalje. Međutim, uprkos tome, međunarodne institucije, pre svega MMF koji ovo diktira stvari ovde, insistiraju i dalje na tome. I to je jedan od osnovnih razloga zašto se nalazimo u trenutnoj situaciji.
nije pitanje o efikasnosti, tako da već rečeno da efikasnost jako se uvijek se poveća, što je malo verovatno se nas radi o prirodnom monopolu u suštini, i da novi poslovac nema pretornog razloga da povećamo efikasnost van nekoga, ukoliko postoji mogućnost drugačije da poveća se profite. Znači, ukoliko se čak i poveća efikasnost, novac može biti iznad iz zemlje, ukoliko nema motornog paketa koji je već rekao. Razlog je, znači, s jedne strane brzo popunjavanje rupa u budžetu, odnosno sumu koja se može ostvariti, i s druge strane pritisak koji postoji iz polja kako bi se stvorilo što bolje uslovi za privatni kapital za ulaganje, pre sve u krupni investicioni sektor koji postoji. To je, ako pogledamo politiku koja se trenutno vodi, ideja je privući strane investicije, na osnovu toga pokrenuti proizvodnju, i to je ono što čega stoji ovdje, negdje je to osnovna stvar. Osvoboditi prostor kako bi privatni kapital uspio da radi, onda bi kroz poreze naplatiti i tako dalje. Međutim, takva politika koja se vodi već od početka 2000-ih ima samo katastrofne posljedice, što možemo već vidjeti, porast nezaposlenosti, pad životnog standarda, pad primanja, pad penzija i tako dalje. Ova kampanja u tom smislu jeste pokrenuta kako bi se stalo manje više na put ovakvoj politici. Javni sektor u tom smislu jeste specifičan. Uloga javnog sektora jeste da koliko može zadovolja direktne potrebe stanovništva. I to je ono što je došlo do realne redefinicije toga. U smislu, danas javni sektor procenjuje na osnovi brojki koliko uspešno posluje, koliko profita ostvaruje. U tržišnoj ekonomiji to je svako bitna stavka, ali za funkcionisanje društva pre svega bitno koliko uspeju se da dolje određene potrebe. Telekomunikacije, ali i mnogi drugi delatnosti predstavljaju strateški bitne stvari, predstavljaju sektore koji su od primarnog društvenog značaja u određenom smislu. Neophodni su za osnovnu društvenu reprodukciju. U tom smislu, kvalitetna komunikacija, to jest dostupnost informacija, predstavljaju osnovu modernog društva, bez toga je nemoguće biti član društva koliko nema dovoljno kvalitetne i dovoljno brzo dostupne informacije. To je još jedan od dodatnih razloga zašto Telekom ne smije se prodavati. Ono što je takođe bitno istaći jeste da firme javne, kako posluju, su prinuđene da se takmiče u tržištu. Jedna od stvari po kojih određena reforma njihova jeste potrebna, jeste kako bi se one zaštitile od tog pritiska. Bez obzira da li ostaju privatizovani ili ostaju pod državnom kontrolom, a bili prepušteni logici tržišta, njima preti slična stvar. Njihove, oni će, ako budu prinuđeni da kroz konkurenciju se bore za svoje mesto na tržištu, oni najčešće će morati da unižuju svoju uslugu, da otpuštaju radnike itd. To nije dugo slučaj sa Telekom kako je sada stvar, to je s obzirom na njihov položaj i na vlasništvo nad infrastrukturom, ali to je recimo bilo moguća situacija sa, na primjer, Željeznice koliko dođe do predviđenog cepanja, razdvajanja i onda privatizacije određenih delova itd. Tako da, jedini način, i sad, zašto je sve što dodatno sve bitno, u situaciju u kojoj zemlja proda sve, privremeno dobije financijske injekcije koje će popuniti rupe i tako dalje, na duži rok ona ostaje bez mogućnosti da proaktivno utiče na dešavanje u ekonomiji, nemogućnost da dalje ulaže, da dalje zapošljava i tako dalje, već postaje dodatno zavisna od ucene kapitala. U tom smislu, pogotovo ovakvim delatnostima koje predstavljaju prirodne monopole ili su blizu toga, ucene još već države u situacijama koje prodaju ovakve kompanije, češće mora da pristane to na povećanje cijeni i tako dalje određenih usluga, što nisu mogućnosti više da sprovode određenu vrstu kontrole cijeni i tako dalje, koja onda omogućava većini stanovništva da imaju pristup datim uslugama, već su moraju da puste cijeni, da rastu i to onda već je dobar deo stanovništva zapravo onemogućava da pristupe datim dobrima, koje, kako smo već rekli, predstavljaju osnovu za jednu reprodukciju društva. Stoga je bitno odupreti se. U ovom smislu, kako već rečeno, Telekom možda nije definisan od strane vlade kao određeno javno dobro, ali po njegov značaju za reprodukciju ovog društva on je tekako jeste. Hvala, Marko. A sada pitanja, sad su tehnički, jedino ne znam dok ovaj kao može da stigne.
To sam ne može. Mislim da se čuje. Živorad Mrkić iz Novog sindikata Srbije. Čini mi se da smo više nas nekako ugazili kao po jajima, znate. Prišli smo o suštini problema, nekako niko od nas nije diskutant problema. Smelo, otvoreno i hrabro da kažem o čemu se zapravo ovdje. Ovdje se radi o streljanju za primjer. Dajte kažemo, ovo je streljanje za primjer. O ekonomskom, socijalnom, sociološkom, društvenom, bilo kom smislu. Imamo jednog buntovnika koji ne mislimo da postoji, zove se Kjako. Ovo bilo da mu primar on nije bolje. Zamislite uspješno državno preduzeće. Dobro, no, samo ne razumem te pitanje. Ajde. Dobro, izvinjavam se, ja samo... Ovdje, mislim, ja sam se ljubio ništa, a to mislim ovdje. No, izvolite. Znači, jednostavno, dajte da kažemo ono što je, znači, vaša krivica je to što ste uspješno državno preduzeće, što mi imamo da uvajte s vladom koja je tvrdi nešto drugo, Vučić i kompanija, da ne postoje državno preduzeće koja je uspješna, da ako postoje moraju da budu uništena, i zbog toga mi ispašta kristina prvi u redu oni koji treba da budu uništeni na ovaj način. Radi se o devastaciji i uništavanju našeg društva, naše države, javnog dobra, opštih interesa svega. To više neće da postoji na kraju ovog ciklusa. I postavit ću pitanje, da znači, Telekom je prvi, Telekom je uspješan, Telekom ostvaruje skoro 200 miliona evra dobiti godišnje, Telekom je društveno odgovorna firma, Telekom je firma u kojoj postoji sindikat, u kojoj postoji kolektivni ugovor, Telekom je firma koja pomaže druge firme, koja pomaže čak i penzioni fond i tako dalje. Međutim, on kao takav je nešto što u neoliberalnom kapitalizmu ne smije da postoji, mora da bude streljan, da bi posle toga u ekonomskom, finansijskom, društvenom smislu bio streljan EPS, da bi bio streljan Pošte, Železnice, Srbija šume i da bi ovaj narod na kraju ostao potpuni sužan na svojoj zemlji bez parčeta svog dobra, bez jednog drveta će postati parče. To je kraj priče. I sad ne mislite da da zapravo se ovdje ne radi, to je pitanje, da se ovdje ne radi o privatizaciji, kao što vidite ima pitanje na kraju, jer recimo da ću jedan drugi primer, kad je Motel, a moj da se fali cigar, majke. On je privatizovan, on je nacionalizovan u korist Kraljevine Norveške. Jer većinski vlasnik Telenora je Kraljevine Norveške. Ali, bilo je samo važno izvući kapital odavde. Samo moje jednostavno pitanje je sljedeće. Da li vi osjećate to da ste vi zapravo primjer koji treba dati drugima, pošto ako padnete vi, pali su svi ovi ostali koji su malo spomenuli, pao je celo društveno dobro, ceo javni interes i da li ste spremni da zajedno sa nama ostalima koji osjećamo da je neophodno da vam pomognemo da bismo zaštitili državu i građane i građanke ove zemlje od potpunog otuđenja od javnog dobra, javnog interesa i prirodnih mislim, bogatstava osobno branjena. Pa evo moću da dobijem, pošto je ja mislim Mrkiću da nisi došao od početka, jer sam ja to ispričao dosta toga, ne znam da si bio od početka. Mogu da kažem ponovo da je MMF, naravno želi da država Srbija vraća dugove. I on gleda da izvuče odakle god može da vraća dugove. Ako kad vraćamo dugove, nemamo da vratimo, onda kažu prodajte Telekom, prodajte komercijalnu banku, prodajte aerodrom, prodajte Đerdap, prodajte sve što imate vredno i vrati, to je sigurno, zove se ropstvo. Ja nisam teo to da kažem sada, mislim ovo je tribina da sam odgovarao na pitanje. E sad, da li se osjećam odgovorni? Naravno se osjećam odgovorni jer pričao sam o tome da smo dve privatizacije srušili, možda se sećate, bilo je i pod Tadićem kad smo izašli iz 200.000 radnika, bili smo u svim medijima, svetskim, osim našim. I tada je bila medijska blokada, ne kao sada, sad je već. Ali i tada bila medijska blokada, pa smo došli u austrijske novine, nemačke, i pisalo je ne da sindikat, i poruka je bila kupcu, vrlo važna poruka,
i ja ću dati i ovog puta poruku kupcu, nemojte da dolazite. Vrlo brzo ćemo praviti, sad ću vam nekad nešto, ne mogu da vam otkrijem sve, jer onda nije iznenađenje za vlast. Ali mogu da vam kažem da će se završiti jako nemirno, jako ćemo se tući, da i treću, ja mislim da on neće nas padati. Čak se nadam da će gospodin Vučić, koji je prošli put pomogao nama, dok nije bio premijer, vrlo izdašan bio u pomoći i pomagao nam je i u članstvu i u svemu, i medijski, i tužili su, ako se sećate Tadića, tužili su sve naše, čak i ovako tamo će što se raznese, ako budu bilo nadla kod nas. Znači, ja očekujem od našeg tadašnjeg saradnika Vučića, sada premijera, da će izaći i reći ne dam Telekom kao što ga nisam dao ni 2011. Prosto sam rekao, ne znam da li treba dalje nešto. To je veliki problem, kako ćete da budu dobiti? Samo što tiče MMF i dugova, to je jedna od vratnog zavoda koja postoji. Cilj MMF-a nije da se dugovi vrati. To je dug, upravo to, dug predstavlja ucenu koja se u pregovorima koristi, ali ako se pogleda sve mere koje su ikada primenjene od strane MMF-a, koje su to zahtevane od strane MMF-a, jedno što čemu se rezultovali su povećanje duga. I dug nije sam po sebi problem. Problem je... Ali problem sam po sebi nije nužno problem. Problem je kako se sredstva koriste, koju namenu su, kome se ona služe. U smislu kome se ona koriste da bi se stvarao uslovi za dovođenje, stvarno uslovi za privođenje direktnih investicija, tu je problem. Problem je u tom smislu što onda to zahteva snižavanje prava radnika, snižavanje cene rada i tako dalje, gde onda kompetitivna prednost koja nastaje jeste jeftina radna snaga. Koliko se novac koji postoji koristi za investiranje i pokretanje proizvodnje, onda to već ostane dugovi mogu u nekom trenutku da se vrate ovako, sve dobiti koje ovdje postoje u kratkom roku, u dugom roku pretvaraju se u povećanje dugova. Još jedno stvar, malo često ja sam da pojasnim. Mi smo preduzeće koje se bavi uslugama. Nažalost, ne boduje se infrastruktura kao nešto što se kaže imate infrastrukturu. Ne gleda se broj vozila, broj centrala, broj zgrada. Po nekim standardima, ova dva standarda koje se koriste, DCF i ROI, oba da govore o cashflow, koliko imate cashflow, koliko imate para u roku od 5 godina i prave neku revalorizaciju na ovu godinu sadašnju. Ili prave koliko si investirao i koliko ti se vratilo, odnosno koliko ti je otprilike dobit. Po tome se gleda. I onda se množi operativna dobit sa tadašnjim koeficijentom uspješnosti u Evropi, koji može biti, sad je 5 ili 6, ili 6,5 najviše, a bio je nekad puta 10, kad je Evropa imala par. Sada je Evropa teško kupiti, zato nisu dobro za kupovinu, jer sad je taj koeficijent mali, i ako povećaš EBITDA, odnosno operativnu dobit, ovo ti je puta 6 najviše, ne može da bude više puta 10. I nažalost, samo toga se odbiju krediti, nema tu zgrada, nema tu infrastrukture, to jeste problem. Zato sam i pričao o kontrolnom paketu koji bi sve te zgrade i tu infrastrukturu i te specijalne veze držao pod kontrolom. Jer ne boduje se tako, nažalost. Nažalost, i ugovori se ne poštuju. U Hrvatskoj, na primjer, potpisivani su ugovori o tome kolike će biti investicije, koliko će biti radnika otpušteno, odnosno tim limitima da se ne pređe preko određenog, i to nije kasnije poštovano, jer teško je uticati na poslovnu neku politiku neke firme. Ta firma vrlo lako može da kaže uslovi na tržištu su takvi i takvi, ne možemo da ispoštujemo naše obaveze, i to se kod nas dešavalo jako puno puta. I htjela sam samo da dam komentar na cene, mada ja ne volim da licitiram, jer je to neka vrsta slaganja sa prodajom Telekoma. Što se tiče tih pravila i cena koje dobijamo od firme kao što je Lazard, teško je zapravo verovati i u metodologiju i u same te cifre, jer Lazar je nedavno radio za Deutsche Telekom, također za Austrijski Telekom, i oni su njemu velike mušterije. Srbija je zapravo siromašnija od tih velikih multinacionalnih kompanija. Tako da mi ne možemo da se nadamo da će oni raditi u našem interesu i da će nam dati neku realnu metodologiju, izračunati neku realnu cenu, nego će zapravo napraviti cenu tom kupcu. To je nešto što je vrlo logično i što se dešava. Hvala.
još pitanje? U jednom pitanju, dva pitanja. Možda nedostaje ovoj sjajnoj tribini samo nekoliko vaših opaski na uticaj prodaje na bezbednost države i na naučno-tehnološki razvoj Srbije. Ja sam se držala onog limita vremenskog, pa sam onda samo prošla kroz ove najvažnije stvari za da kažem, sve građane. Naravno, bezbednost je ugrožena zato što sve informacije moraju da prođu, bezbednost podataka, zato što sve informacije u Srbiji moraju da prođu kroz infrastrukturu Telekoma. Kao što sam rekao, on ima tu dominantnu fiksnu mrežu. Sve što prolazi kroz vazduh se lako prisluškuje, a informacije mogu da se čuvaju upravo kada prolaze kroz fiksnu mrežu. I onaj koji ima fiksnu mrežu, lako te informacije su mu dostupne. Upravo kroz ta najveća čvorišta gde prolaze najveće količine podataka, a koji su u fiksnoj mreži. Sad saobraćaj iz bežične mreže prolazi kroz fiksnu mrežu. To su upravo mesta gde mogu da se svi podaci koji su, da kažem, skupljeni, odvedu već na mesto koje je potrebno i da se analiziraju i tako dalje. Znači, bezbednost je ugrožena i naravno to su sve informacije i državne uprave i vojske i policije i svih građana, informacije i firmi moraju da prođu kroz mrežu Telekom, odnosno kroz mrežu te tog kupca koji o prisluškivanju dosta slušamo ovih dana. I, kako kažem, jasno je da te velike firme ne poštuju zakone, čak vidimo ni u Nemačkoj, a kamoli u Srbiji, da se informacije koriste na različite načine i u političke svrhe i u neke privredne svrhe, dakle imamo i tu privrednu špionažu, tako da je to nešto što je takođe vrlo bitan aspekt prodaje i nešto što nam govori takođe da ne treba prodati Telekom. I ta prodaja ima jako loš uticaj, odnosno ostavit će vrlo negativne posledice po informacijono-komunikacijonu industriju, jer prvo možemo očekivati ta velika otpuštanja u Telekomu, obično je preko 50% zaposlenih otpušteno, a takođe i u firmama, dobavljačima koje rade za Telekom. Znači, čim imamo manje investicija, manje održavanje i tako dalje, bit će i manje sredstava za te firme koje rade za Telekom. Dakle, to su sad neko otpuštanje preko onih 60.000 koje sam pominjala. Zašto je Telekom kao jedan sistem vrlo bitan za naše firme? Zato što on kupuje puno softvera, puno uređaja, telekomunikacijonih usluga i tako dalje. I neka firma koja pravi softver, na primer naša, ukoliko uspe da proda taj softver Telekomu, to postaje važna referenca za tu firmu i olakšava mu da prodaje svoj softver ili hardver u inostranstvu. I to je znači nešto što ima taj, kako se kaže, multiplikativni faktor, odnosno pospešuje dalje naš izvoz, smanjuje taj spoljnotrgovinski deficit koji je problem kod nas i ima zapravo preko Telekoma zapravo država može da utiče na razvoj te industrije, a na ovaj način će zapravo potpuno izgubiti tu polugu i naneti veliku štetu industriji. S druge strane, ovo je industrija koja je trenutno najmodernija, najprofitabilnija, donosi najveće prihode i potpuno je besmisleno da se zadaje udarac takve industrije, da se baš ne koristi Telekom na ovaj način da se posvetne razvoj te industrije. Dakle, što imamo manje zaposlenih u ovoj oblasti, imat ćemo manje i poreza koji se prelivaju u budžet i tako dalje, tako dalje. Eto, to su neki... Nešto specijalne veze smo, znači, vi ste pitali, gospodine Vršiće, specijalne veze, ovo što smo pričali o tome, mimo čvorišta, znači, eto da kažem i to, sve službe bezbednosti nemaju svrhu u državi Srbije ako mi nemamo kontrolu specijalnih veza. To je pričala još gospođa Jasna Matić, državni sekretar u onoj bivšoj vladi, da to možda se izmesti. Da neki sad pričaju da možda se prebaci u PTT, ne može da se. Ja se radi u tehnici 30 godina. Znači, to je nemoguće, ostaje stav. Oni ko kupi Telekom, nema šanse da se izbegne da ne budu njegove specijalne. Znači, pitanje bezbednosti. To je širi prsten, to je prsten koji obuhvata Jugoslaviju.
znači čak i druge države. Znači uopšte, i to sam ja stavio isto u ovaj kontrolni paket, možda da niste čuli kad sam rekao, ali dobro, nisam teo dalje da nadlažem, ali vrlo bitna stvar, i ja bih se ozbiljno razmislio da to da nekom. U zemljište, vodu i u ZEPS i u Đerdap, i ako se to da, ja mislim onda mi nemamo državu uopšte. Najveći problem po meni je sada, pričamo o tome, novinar Miša Brkić kaže, čovjek na moju, kaže da mi nemamo da investiramo i da smo u minusu, da ne znaš šta je sve priča čovjek. A 2,4 puta je zadužen Deutsche Telekom. Eto, to ne znam treba. 2,4 puta u odnosu na svoju ukupnu vrednost je Deutsche Telekom. Postoje, zašto treba prodati Telekom? Iz dva razloga jedino može da se priča o prodaju. To je, nije sposobna država da upravlja s njim, odnosno ne može da staje taj državi. Priznaje da ne znam da rukovodi Telekom. I drugo je, zato što vidi u Evropi da se dešava mnogo besplatnih usluga. Recimo, Skype, Viber, WhatsApp. I to je problem svih telekomunikacija. Sad mnogo slabo naplaćaju usluge, manje nego ranije, jer ima dosta. Međutim, to će se rešiti. Čim jedan Deutsche Telekom kupuje i dalje, iako je u dugu dalje kupujemo. Znači da će kad bude kupio sve, onda će reći sad ćemo da rešimo i taj problem, ne može više se skidati usluge, nešto će naplaćivati. E to sve da pojasnim, znači nije ovaj zgore. Ja bih samo dao jedno pitanje. S obzirom na poslednje što se desilo u kineskom hakeru, što su skinuli dobru podataka o svim zaposlenima u zemljama više državu, državnom sektoru, ako neko misli da će držanje Telekoma državnom vlasništvu rješiti problem podataka, kada se vada, kada se znamo sve što se dešavalo u zemljama u Vikvicu, oni su nemočno biti zadatni za pretje. Tako da, što se toga tiče, samo mislim da imamo zamišljenje, ali to nije ključna stvar. Oni, ako hoće da upadnu taj sistem, oni će upasti, imaju kako, znaju kako, imaju ljudi koji znaju iz Google Earth reći što radili, tako da to je manje bitna stvar od nekada. Delimično se slažem, ali ima jedna mala stvar tu, recimo, kako smo borili Avax? Oborili smo ga starim sistemom. Znači, ovo je stari sistem, o tome pričam. Ako se zarati, ne daj Bože, ovaj stari sistem funkcioniše, ali ne može da se uđe u njega. Kabel je u pitanju. Miloš? Ja sam jedno mislio na početak, pa možda da ovo koliko je predsednik sindikata koji je to pominjao, nas će oprostiti što se ponavljam, ali me zanima, ukoliko to može javnost reći, koja je suština vaša taktika i strategija za borbu sa tim privatizacijom Telekoma? Zašto je bitno? Zato što osim ako niste odgovorili? Zato što se čini da standardne borbe protiv napada na javni sektor koje smo imali prilike da gledamo praktično u posljednjih godina, prošle recimo i tako dalje, ovako da neće biti dobro. Znači, imamo situaciju da je, da tako kažem, neoliberalizam se učvrstio napokon definitivno. Ovde i se ono su pokušavali Đinđići, Kuškunice, Tadići, Dačići i tako dalje, sada Vučić ima snagu da uvedu do kraja. U suštini može da se ne obazire ukoliko ta borba postane vezana samo za pitanje Telekoma, ukoliko se bude ticala samo određenih partikularnih aspekata, ukoliko ne bude s jedne strane pokazala najšire građanstvo koje u tom tim pogađa, ima se možda još važnije toga, ukoliko se ne bude povezivala sa drugim delovima javnog sektora, pa i mimo i dalje toga sa svim ostalim će biti pogođeni sa odmerom štenim privatizacijom. Jer možda Dinkić i ta ekipa koja zapravo vlada 15 godina, svi od Đinića, Kuštunice, znači da tada će su bili sa njim koji politički pomogli. Da kažem, mislim da je ekipa na koja ta neoliberalna ideja je sada napokon ima snage da uvodi sve što hoće. Neće biti dovoljno otvor sam jednog sindikata, makar koji najviše. Dobro, da kažem nešto, ja ne bih procenjivo nikoga. Vučića. Da vam kažem nešto, imaće dovoljno problema Vučić i drugih, pa će verovatno neće moći baš toliko da napadne nas. Ja vidim, svašta se događa ovde, ima sad ova za Kosovo, za
Republiku Srpsku, dolazi Angela Merkel, imaju drugi problem u ovoj državi. A mi se naravno povezujemo sa svakim ko je protiv prodaje Telekom. Znači, ići ćemo sindikat Telekom kao i prošli put. Prošli put smo išli s Vučićem, išao i on s nama. Sad ćemo ići, znači, kogod se bude prijavio, dobrodošao je u Telekom, došao sam na ovu tribinu, zvali su me mladi ljudi, došao sam, znači, tražimo podršku. I evo, reći ću, nemam šta da krijem, prvo što ćemo raditi, to je počet će peticija u Telekomu Srbija, koja će krajem ovog mjeseca, zato što mi još uvek ne znamo da li će vlada ići u privatizaciju ili neće. Znači, sad smo donijeli procenu, a ide neobavezujuća ponuda neka, pa će onda ići tek na tender. Pre nego što pođe na tender, mi ćemo početi skupljanje potpisa Telekom, pa ćemo ići na penzionerima i preko 30.000, znači Telekoma i pošte. Nažalost, neki penzioneri se raduju da dobiju neku crkavicu, pa navijaju da se proda, neki poštari se raduju, naše kolege više, ali to je loše, ali i za njih oni ne mogu sad. Znači, mi ćemo to proširivati, naravno, čeka ih isto i možda protest i svašta ćemo raditi, i ićemo i na medije, imamo saradnju sa naučnim skupovima, imamo i sa Aleksandrom Smiljanić, već ne znam koliko puta se viđamo, ja s Jasminom Bujić, bila je gospođa Turajlić. Znači, ima puno tog sveta koje je intelektualaca koje su na našoj strani, čak što rekao bi svi koji su nešto vredni, i čuo sam da je gospođa Jasmina Bujić da je skupljen ogroman broj potpisa i sa svih strana sveta, naših ljudi koji su otišli tamo, neki rade na veoma visokim položajima, neki rade i u nauci, neki u kulturi i tako dalje. A mi ćemo kao sindikat gledati da omasovimo i da napravimo što težu priču njima. A naravno, mediji nam trebaju, neće, mediji se plaše. Ja sam dao gomilu izjava, plaše se dobijave. Ima na YouTube-u, samo mi objavite s YouTube-a, nešto od toga im objašnjavao sam u detalja, neće dobijati. Ovo je sad gore nego što je bilo, ja sam mislio da ne može gore, rekao bi bilo prošlo. A može li gore, duplo gore. Nada se zadovoljava gore. Da kažem, nije baš moja oblast. Nije moja oblast, ali ja da kažem. Ja sam jednog je prvo pitao kada ćete raditi, kako je dobro da niste radili, ali da ne znači raditi to. I vi pripravite da ćete raditi ponovno što ste radili. Ono što ja mislim da bi se bilo spomenuo i svi vam htjela da kaže, to je da treba da se povežete sa svim drugim primima i da baš ću biti ovo, da svi nikad vam ne ovo. Dakle, ne samo vi, i vas... Rekao sam, rekao, gospodine, rekao sam. Rekao sam, počnem nabrojiti sa svim delovima društva, evo, bit ćemo s DSS-om, bit ćemo sa Dverima, bit ćemo sa SPS-om, bit ćemo s Omladom, bit ćemo, rekao sam, sa svima koji se budu priključiti. Ne znam što treba da kažem da. Sa svima, znači, treba da nabrojim sa pojedinošću. Znači, bit ćemo mnogo šire. Pa makar u sledećem krugu, pa koja mi pratimo se. Ako iz svoje perspektive hoćete da se povežete i za svoj interes, to je malo. Morate za sve interese. Ja bih htjela nešto da kažem. Kako se neoliberalizam širi, tako je sve više i više ljudi njima i pogođeno i raste ta svest da to nije baš najbolja ideja, odnosno da treba da počnemo da je dovodimo u pitanje. Tako da, zaista te akcije treba da, kako da kažem, krenu iz svih delova društva. Ne samo od onih koji su direktno ugroženi, zato što, kao što vidimo, lako se privatizuje firma po firma, tek kada svi krenu zajedno da se bune i aktiviraju, onda ćemo postići neki rezultat. Ja sam hteo da vezam isto za ovo pitanje načina borbe. Mislim da to niste pomenuli. Čini mi se da je jako važno, dakle, ovo pitanje socijalnog programa. Dakle, to je neka pregovaračka uloga sindikata koja nama u javnosti često nije vidljiva, a očigledno da može da odigra jako bitnu ulogu. Interesuje me prosto šta se dešava sa prethodnim socijalnim programom, da li se sad pravi novi i kakva je tu sada pozicija sindikata. I druga stvar vezana za
za ulaganja koja su pominjena, pa ste pomenuli smo imali razvoj interneta, raznih ovih aplikacija i tu me sad interesuje možda to pitanje za vas, više ste bili u poziciji ministarke, jeli, ovaj, imali ste taj uvid unutra, dakle, koji su razlozi da recimo Telekom ili generalno naša država ne ulaže ili ne može da ulaže dovoljno, dakle jasno je da su u pitanju velike globalne kompanije i da mi tu teško možemo da igramo, ali opet i dalje na tom tržištu postoji dovoljno prostora, jeli, da država, odnosno Telekom kao državna firma mogu da ulažu i da razvijaju, jer ono što smo sigurni imamo kadrove, čini mi se, inženjeri, jeli, koji to mogu da radi, dakle, šta tu fali prosto, zašto to ne radi? Da se razvijaju ove, jeli, kao zašto Telekom sam ne može da razvija prosto neke usluge koje su van same telefonije, mobilne. Tako se i Telekom i druge te firme telekomunikacione i razvijaju trenutno. Ja mislim da svi oni idu taj, se prebacuju na taj domen usluga i imaju naravno prednost u odnosu na firme koje se samo time bave zato što imaju infrastrukturu. Videli smo skoro da je Telekom kupio Dunav banku, tako upravo iz tih nekih razloga. Tu postoji jedan problem, jer te firme koje nude sadržaj kao što su Google, Facebook i tako dalje, one nisu toliko regulisane koliko operatori kao što su Telekom. To je sad postoji jedan, kako da kažem, nesklad trenutno i postoji jedna velika zapravo borba politička ta između te dve vrste kompanije. Ja ću reći za socijalni program. Ne mogu baš svega da se setim, mislim, ja sam rekao u onom izlaganju da oni u onom kontrolnom paketu da je kolektivni ugovor i socijalni program. Prošli put je socijalni program odigrao glavnu ulogu da se odustane pravda. Znači, France Telekom, Deutsche Telekom, čak i na gostu i austrijski, onda Friedmanova dva telekoma iz Rusije, Orascom, svi su nam dali odgovor zašto odustaju od tendera. Tad smo imali odustali su zbog prevelikog socijalnog problema. Ja sam čak imao problema sa drugim sindikatima, nalično sindikatom nezavisnosti, koji ne znam iz kog razloga još uvek reprezentativni, pošto ima 20.000 svega. Ali imao sam sa njima, rečeno mi je da oni kažu zašto ste uzeli toliko. Znači, pa zašto me kupuje strani kupac, kao što je neki od naših firmi kupuje strani kupac i on je dužan da plati socijalni program za ljude koji su tehnološki više, zato što oni dolaze. Znači, ja sam izborio se prošli put i moj sindikat da imamo 1350 evra po godini staža, što je bio rekord u Evropi. 950 evra neto. Taj socijalni program važi 162 miliona evra i vrednost na 2453 miliona bio je 5,18% ukupne vrednosti Telekom, procenjeno. Uzao sam više nego što je dozvoljeno, 3 do 5%, ja sam uzao 0,18 više u pregovorima baš sa Dinkićem i sa njegovim saradnicima. Kojić je onda Mišela Nikolić, Bojan što je bio, Čirić i uspeli smo da bi Nikezić, Dušan. Znači, mi smo uspeli to da dobijemo i ja se držim toga da to ostane tako. Međutim, znači, taj socijalni program važi sve dok se ne donese novi. Oni će naravno pokušati da smanje socijalni program pred novu kupovinu, zato što će sada dati, verovatno, rekao sam, to je dvosekli mač. Procenjena vrednost Telekoma neće biti tolika, bit će manja. Rekao sam, mnogo manja. Znači, ne mogu da vam kažem u tačku, znači, ne mogu da me optužu da sam, da ne mogu se bijem dobro s njima ako me optužu, onda sam dao poslovne tajne. Ali znamo da je jedna trećina manja toga, najmanje. I znači, tako mi pada, nije baš u dlaku, ne mogu da me optuže. Znači, ima negde, za socijalni program bit će padanje i tog 950 evra, vratno ćemo ono da smanjimo, ne možemo da imamo više od 5%, to je neki kraj, 3 do 5% za socijalni program. Ali ćemo gledati da ili da sačuvamo stari, ili da ga malo izmenimo, ali još uvijek da bude ozbiljan zalogaj. Drugi ozbiljan zalogaj treba da bude kontrolni paket. Mnogi se samo ne slažu, a ja tvrdim da će kupci, mnogi koji ne mogu da kupe sve, odustati od kupovine. Znači, kao što su prošli put sam ja govorio pričao o socijalnom programu, a neki su optuživali, ako praviš socijalni, čak sindikati, ako praviš socijalni program, to znači da si spreman da se prodaš. Sad me neki optužuju da sad, kad imaš kontrolni paket, to je spreman si da se prodaš. Ne, taj kontrolni paket, socijalni program, ključna reč za stranog kupca, zašto neće da kupe.
jer neće da plate socijalni program, nisu ga platili nigde u celoj jugoistočnoj Evropi, ništa nisu platili, nigde, sad će Srbija da im nametne da plate. Pa da ih pitaju onda ove u nas zašto nama niste platili, a ove što treba da kupe nove, dajte nam još više. Znači neće, spremni su na crno da daju pare pre, nego da plate socijalni program. Zato se ja nadam opet socijalni program čiti kočnice. Druga kočnica, kogod hoće da kupi, on hoće da kupi da upravlja kompletno, da možda iznosi dobit, da možda i šta. Ja kad mu u glavi potpišem socijalni kolektiv, ovaj, kontrolni paket, on neće vrlo često odustaje, znači to je isto protiv prodaje, ne za prodaje. Eto, to su od metoda. Sad vam otkrivam baš sve metode ovde što će se nikad radi, nemam nameru, ali imam neke i da sačuvam za nešto kada da iznenadim Vučića. Odlično. A ja znam da prvo možda da pojasnim ovu celu debatu koja je izašla. Dakle, čini se da ono što su oni ciljali je da li postoji neka mogućnost povezivanja sindikata u javnom sektoru za zaštitu javnog sektora kao takvog. Zašto? Zato što vi ste naveli partije. Moram da ti kažem, na otvorena vrata kucaš, mi imamo, imamo 230.000 ljudi, ceo javni sektor je kod nas. Zovemo se KSS. Znači, mi imamo moj potpredsednik sindikata, tamo predsednik, a ja sam predsednik ovog sindikata. Ali, ne budemo se ti njemaš ponovno sa nekim koji sam nije završio pitanje. Dakle, to bi bilo neko pitanje, dakle, da li postoji ideja da, dakle, da to ovdje kažete za KSS, ali dakle, da li postoji neka inicijativa da se na nivou javnog sektora pokrene kampanja, zašto? Zato što ste rekli da ste imali već ranije komunikaciju sa Aleksandrom Vučićem, čim je došao na vlast, on je pokrenuo drugu priču. DSS koji ste pominjali, kad su bili na vlasti, privatizovali su sve i svašta, ja apsolutno ne vidim osnovu čega mi ima verujem. Okej, okay, razumem. Ne verujem. Ne, razumijem da treba pomoć na raznoraznim stranama, ove, ali dakle vidimo da partije nisu te, sve ove postojeće partije nisu ta radna na koje treba. Znači, dakle, da li postoji neka ideja da se javni sektor, odnosno radnici, radnici u javnom sektoru i sindikati udruže sa jednom idejom zaštite javnog sektora kao tako, javnog dobra. I druga stvar je koju bih htela pitam, dakle, vi ste rekli da ako ne bude sada privatizovan, najverovatnije se ide na berzu. Dakle, pitanje za sve vas, dakle, koja je alternativa? Dakle, ako sada ne prodamo Telekom, koja je alternativa zaštititi Telekom od nekih tako potencijalnih daljih, da bi ste rekli kontrolni paket, da je. Ali nema da li ostali govornici imaju ove neku ideju šta još može bude drugi neki korak za zaštitu Telekom i ostali Telekom u javnom vlasništvu? Ja ću odgovoriti na ovo prvo pitanje, a na drugo sam odgovorio već. Prvo pitanje sam podsjetio, to je da li ćemo se ujedinjavati KSS neki ili u okviru KSS-a. KSS predsjedništvo, ja sam član predsjedništva, znači jedan od potpredsjednika KSS-a. Potpredsjednik sindikata Telekoma Srbija, moj potpredsjednik je predsjednik KSS-a. Na zajedničkoj predsjedništvu smo doneli zaključak, kao što smo radili prošli put, znači sve članice KSS-a koje su u javnom sektoru imaju obavezu da brane Telekom, EPS od prodaje, onda Aerodrom Beograd, onda Komercijalnu banku, Vodovod, komunalne službe i tako. Znači, mi zato i nismo priznati. Mi smo priznati, nažalost, nijedna vlast nije htjela prizna, priznali su, mi smo u službenom vlastniku reprezentativni sindikat s 230.000 članova, čak imamo više od ovog Orbovića, sa samostalnim koji priča da ima 600.000, ima nas ukupno 500.000, svi zajedno. A nas ima 230.000, znači koliko on ima dalje ne znam, ali mi imamo 230.000, sve imamo na papiru i to je priznato. Ali jedna vlast, svuda smo uglavljeni u sve vladine komisije, u svim granama smo zastupljeni kao reprezentativni, ali na onoj glavnoj, to je ove se socijalno-ekonomski savjet, s nama neće razgovaraju, verovatno zato što smo baš protiv. A izgleda će s onima koji su za. Ja to ne odgovorio sa tim. I naravno kada je sljedeće gledati da se poveže i sa nevladinim organizacijama, sa građanskim opcijama, sa čak i partijskim, ali bez uloženja da dajemo podršku bilo koje stranci. To smo imali ponude ranije da damo nekoj stranci podršku, nas ima dosta puta broj članova porodice. Vjerojatno kad bi napali stranku, ušli bi odmah u
u Skupštinu grada za 20%, kad im sve članove porodice. I imali smo i tu ideju da uđemo u parlament. Nažalost, ima nas raznih, koji su još ovaj za radničko samoupravljanje. Još pitanje? Ja se nadam da nema nekog što.